Δώσε τι σικυρέ. Σου τη λάδι μου, τσόκι. Νομίζω ότι κοινά προ τα άτια, αν ρωτέ, είπε, ignorance is a bless. Ignorance is a bless, αλλά τράζει να σύνδεσαι. Ένα σε κάπου κουσάλα να έχει κόντρικτο στο αριστάνο, μοίρα η πάλι είναι πρίτσο, δεν είναι σαν λαζδάτσκο. И да ја реагувам на неја неки глупе ситуација, што и јасте. Она кад е нормална, и јас сум нормална, например. Кад није нормална, мене тој и шифру ми боде некој, и ја почнем да дк. И она е синоќи дошла, али има некој цигаро, а јас сам овако причао са боќем и овако сам причао, и она стала тако поред мене и питала, јас сам прошао. Е, дебели, дебели. Ја сам ја дала цигаро. Ја не знам зашто сам овде. Sve napolje imam što mi je potrebno. Jedini razlog zašto sam ušla ovde je da pokažem svoj talent. Danas ne znaš, saberi malo, saberi utiske. Jedini razlog. Imaš ljude koji ti daju energiju dobro, veruj mi, u kući. To su Tanja. Ja ju volim. Ima divnih ljudi u kući. Ja to nisam ni u jednom trenutku rekla da nema. Nego prosto, energija celokupna je užasna. Cela ova priča, razumeš, je postala katastrofa. Ti si stala u jednom trenutku čak i ispred mene kao prijatelj, razumeš, i ja nisam ispala ni fair prema tebi, razumeš, koliko god je tvoja reakcija bila burna, razumeš, ti si se, razumeš, ono, postavila kao prijatelj da me odbraniš, razumeš, u toj situaciji, jer ti je stalo. Također sam rekla Kaći juče apsolutno sve što mislim, ali sam morala i javno, zato što znam kako ovde funkcioniš i šta, razumeš, i moraš na stolom da kažeš da bi se to išto cenilo. I onda je ova seljančura krenula da dobacuje i da mi stavlja reči u usta kako sam nedvolična i tako dalje. Ovde mi je više svega. Pogotovo nje koja je istripovala da je neki reality igrač. Nemoj da je pokrenuo. Samo što ja nisam došla zbog toga ovde. Ja sam pokušavala mesec i po dana da izbjegnem ovo. Ja i tekako imam tri puta jače i bolje šta da kažem i da se svađam ovde. Naravno, ne sumnjam. Zato što ne želim da pravim reality, jer mi pravimo reality od ovoga. Ja sam sad napravila reality od ovoga. Ljudi, ali da vam kažem... Osećala si se sigurno da mu se povjeravaš, on je to iskoristio kod tebe. Ne, ne, ja, ne, da ti kažem samo nešto, Dušan. Osećaš to što nisi bila tu. Samo moment. Ta priča, ja nikada to nisam sama rekla, to spomenem. Znam. Ja to ne uzimam kao razlog za moju... Ja ti kažem tebi nešto, zato što ja sam to tebi rekao, zato što sam osećan tvoju energiju i poverio sam se tebi. Ali nisam imala nikakvu nameru da to bude cilj razlog. Ali on je mnogo iskoristio podlo, krajnje podlo za to da ti vrati kao udarac i za to je meni pa u očima. Možda sam ga teo, možda nisam imao loše mišljenje prema njemu dok to nije rekao. To je mnogo nisam. Rekla si šta si imala, obrazložila si i nemaš ti potrebe. Pritom nisam ni mogla da obrazložim u potpunosti kako sam ja želela jer mi se seljančura ubacivala. Evo, znaš šta? Da ona recimo nije ovde trenutno. Ne bi ti vjerovatno niko ništa uskočio, nego ona gleda zašto može da se uhvati, da se pokrene rasprava. Ja znam, jasno, to meni sve, nego mi je ovde svega. I da je bilo kod druga situacija, bilo kod druga osoba, ona bi se opet uhvatila za nešto da može da se raspravi. Ali, znaš šta, poenta cijele priče je da mi se zgadilo apsolutno sve ovde. Znam. Kao, razumem da ona ne može da shvati da ima prijatelja, razumeš, i da neko može nekad i da pogreši, a da ga i dalje voliš. Ne, ja nemam problem ni sa Kaćom, ni sa Minom, razumeš, zato što njih dve obe znaju moje mišljenje, razumeš, i rešile smo i Keti i ja sve što smo imale, razumeš, izvinila mi se i nemamo nikakav problem, apsolutno.